Iako trenutno na novoj privremenoj lokaciji, u kancelariji mesne zajednice Gloždak, članovi Društva za cerebralnu i dečju paralizu rade uobičajeno. Aktuelni su javni radovi preko kojih je zaposleno 12 osoba sa invaliditetom. Oni se u okviru projekta Kreativnost za humanost bave dekupažom, ali i izradom ukrasnih, mirišljavih sveća. Njihov rad vidjet ćemo kada počne novogodišnja ulična prodaja proizvoda. A kako bi rad nastavili u starim prostorijama, neophodna im je finansijska pomoć. Pa trenutno sada smo ovde, tako nam je opština dodelila ovaj prostor. Nadamo se u sledećoj godini da ćemo dobiti neka sredstva i da ćemo se vratiti u našim prostorijama u Franše de Perea. Kao što svi znaju, mi smo 15. maja pretrpeli veliku štetu. Sav prostor koji smo imali i sva oprema nam je poplavljena, tako da ćemo veći deo novca uzeti kompjutere i još šta nam je potrebno za rad udruženja. Sredstva koje će članovima društva omogućiti da nabave novu opremu, dok sredstva za obnovu prostorija ne budu obezbeđena, donirala je kompanija Holcim Srbija. Deo tog novca prikupljen je na ovogodišnjoj Holcim trci za Paraćin, a deo novca donirala je sama kompanija, nastavivši tako brigu o lokalnoj zajednici u kojoj posluje. U ukupnom iznosu to je otprilike oko 90.000 dinara. Otprilike oko 10.000 je prikupljeno na trci, ostalo je donirala kompanija Holcim i iskreno se nadamo i sledeće godine ovakvim akcijama. Ono što je novina kada je u pitanju odgovornost prema lokalnoj zajednici, Holcim će krajem ove ili početkom naredne godine realizovati projekat Nula požara. Cilj je da se deca iz osnovnih škola edukuju o opasnostima od požara i da se nauče da reaguju u vanrednim situacijama.